Kao što je opšte poznato, Dalila Tada Moreno i Miki Đuričić bili su učesnici parova. Za vreme njihovog boravka u realitiju došlo je do fizičkog napada Mikija na Dalilu, koji je pokušao da odbrani bivšu devojku. Program je u tom momentu na televiziji Happy nakratko prekinuti, pa gledaoci nisu imali priliku da vide scene nasilja ovo dvoje učesnika. Sve je počelo svađom između Dalile i Anđele, da bi Dalila u jednom trenutku izrevoltirana polila Anđelu vodom. Ona joj je uzvratila, a odmah je skočio i Miki s namerom da odbrani bivšu devojku. Dobila sam dva udarca od Mikija, patosirao me je, manta mi se, znam da će da izađe iz izolacije, ne želim da mi se izvinjava, hoću da napolju završim ovu započetu situaciju. Želim da izađem napolje i da tamo rešim započetu situaciju. Nebitno šta piše u ugovoru, ja želim da idem kući, rekla je Dalila, dok se Miki nalazio u izolaciji. Miki je tada fizičkim napadom na Dalilu prekršio svoju uslovnu kaznu koju je već dobio zbog toga što je udario pevača Ivana Gavrilovića u realitiju Maldivi. Tada je dobio 6 meseci uslovno s rokom provere od 2 godine.